Evo da jedemo, čekaj Tari. Evo jedemo su surströmming, jedna najsmrdljivija riba u... I evo naš drug. Uče na engleski je. Naš drug Tarek će to probati. Da ja se odmahnem, da ja ne to zasmrdlo mi. Bog mi zasmrće to, ali ja sam ovdje ovako, pa neće. Evo, change rukavice. O, Tarek, moraš jesti Tarek, hajde. Aha, mislim ode na... Oj! Je ovo što na diskver? Odem diskver, je ovo. Je ovo smrdi? Ne smrdi. Fuj. Je toliko. Je ovo smrdi? Ne smrdi, bre. Samo malo. Nije Tarek atomska bomba, jebote, gdje? Smrdimo. O, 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 sad smrdim. Meni je ovo kuk u Bosni kada idem tamo. Kukus li kukus. O, sings. No nije nešto specijalno, ovako smo i obriš, u Bosni mrišiš. Čak nije on otvorio skroz. Hajde Tarik, nagazi ga, nagazi ga. Hajde, hajde starac. Ovo koliko smo hodali da nađemo, morat ću sine da jedeš. To ima sine da ja ću te gura, uvrti gunos. It comes in waves, of smell. Da, fuh, jesi da kukla. Gde je onaj, otvori da... Dobra je, Tarek, daj skrijevi taj nešto povešće tu konzervu. I wanna touch it. Nemoš tako? To prvo tako ćeš. Sim satim. Where do I get it on my pants? Gde sad ruku? Sad ruku, nemoj spositi se. Pa ko ovo pakuje, mora imat gas masku. Pa ne vrim da toliko smrdi kad se pakuje. Daj sada vam stres i fini jedan pojet komad. Jaj požur dok nije strošilo mi se baterije. Oh, juli, kako smrdi. Fuj. Hoću baš jest? Što ja znam, sigurno ću ja sto išao ganjati. Pošto ješ ću ja što? Čekaj, Tar, gdje vam? Gdje vidim, Tar, čekaj. Što bil ti jeo? Daj vam 2000 kruna, pa švi kako se jede. Jo, ružna. 2000, ja to jedem. Šta je bilo, Tar? Šta ti? Trpa! Fuj, jo, smrdi, fuj. Što nisam zagrzao pomrića? Ne mogu. Evo, aj sad da to spakuj, bac već sve. Ide ko halo. Ti su vredi, evo. Aha. Ti ide. Evo pa. A ne pojedeš i tu smiješ. Aj, smrdi, ovo bi je vredi. Fuj. Ok. A, fuj. Morao jedna zadnji. Le mauje, I can't.